Kroz prvu ligu Srbije Užičanke su prošle sa 18 pobjeda i samo 4 poraza, koliko su imale i odbojkašice Novog Sada, ali je presudio bolji set Količnik jedinstva. Poslednja utakmica je pobjeda nad Čačankama, donela im je titulu i plasmanu viši rang takmičenja. Večera smo krunisali cijelu našu sezonu, ono za što smo radili, šta smo obećali na početku, večera smo to i odradili. To je sve ono za što smo radili poslednjih 8 meseci, to je sve ono za što smo se borili, to je sve ono za što je klub, slobodno mogu da kažem, crnčio, rintao, narađivao, trudio se da obezbedi i uslove i igrački kadar i sve ostalo. Svim jednim zajedničkim snagama smo uspeli da dođemo do ovog nekog konačnog cilja i možda je i najslađe ovako. 8 osvojenih nacionalnih kupova, 9 titula prvaka države, 163 pehara stoje u prostorijama kluba koji se ponovo vratio u Superligu. Zadnje 4 godine su bilo je stvarno, znači, godine koje su pokazale da samo radom, trudom i nekim entuzijazmom i uz podršku ljudi mogu da se naprave i da se dosanjaju veliki snovi. Naravno, ovo znači nova obaveza da ostanemo u ligi, da se pojačamo, da se radi još ozbiljnije i tako dalje i tako dalje. Od oktobra, kada krene takmičenje, u klubu se nadaju punim tribinama hale u Velikom parku, baš kao 90-ih godina, kada je ovaj klub osvojio sve moguće titule.